zemlje kvinte su bile vrlo jasne. Dakle, od Kosova se traži da se pošalje nacrt statuta za SOK koji je EU izradila na odluku Ustavnom sudu i traži se nepovratan korak posle toga, a to je i konačna odluka Ustavnog suda. Dakle, ne dozvoljava se čak ni scenariju u kojem Kosovo šalje neki nacrt, biva primano u Savet Evrope, a onda da recimo potencijalno taj nacrt bude odbijen. Moguće da vlada Kosova na kraju krajeva i zbog unutrašnje upotrebe pokušava sada sa ovim pristupom, ali on zaista izgleda krajnje neozbiljno, posebno jer nije čak došlo ni do tog ključnog koraka, a to je slanja zvaničnog tog dokumenta. Zapravo ono što piše u pismu Gervale je da su oni preduzeli ključne korake da izrade statut inspirisan statutom koji je odradila fondacija iz Nemačke, ali dakle ni oni ne govore o gotovom dokumentu i najavljuju da će to uraditi do kraja meseca, odnosno nakon glasanja, potencijalnog glasanja u Savetu Evrope. Zato meni to dosta izgleda neozbiljno i verujem da je više za unutrašnju upotrebu nego što zvaničnici Kosova misle da mogu zaista na taj način da kažem uslovno rečeno, prevare međunarodnu zajednicu i njihove zahteve po tom pitanju.